Bravo, Darija. Au, brate, šta? Naša Darija Subotić, koja naravno ima 4 da, i njen mentor Dragan Bosanac. Darija, Evo, ti si može skoro prvo Đani. uspela da nam rasplačeš, Evo, Đani. meni su suze krenule, sine, samo kažem, Bog da ti da zdravlje i da te čuva i glas da te služi ceo život da pevaš ako. Od srca ti želim. Bravo. Nemam šta da više pričam. Pa ovo je iskrena reakcija. Sve najbolje ti želim. Pa jedim. Pazi, Đanije nije gledao u prethodnim krugovima i samo sam gledala njegovu reakciju jer prvi put suočavanje sa ovom malom zverkicom je uvek šokantno. Zato sam ja i napravila najavu za nju, upravo sam se negde obratila Đaniju da očekuje malo čudo. Vidi, mi smo znali da će ono da pokida, ali meni je sad bilo interesantnije da gledam Đanijevu reakciju koji da. nije očekivao da neko sa 12-13 godina ovo... Kao dolazi devojčica 13 godina, kažem, sad, ajde, ima talentovana djeca, ali ovako talent kapa dole. A još ti emotivac. Ja pa baš suze mi krvno života. Da, krenule su mu suze, Darija. Bravo. To je najlepši kompliment kada jedan ovakav pevač ima ovakvu emociju za tvoje pevanje. Bravo. Hvala puno. Je li ima još neko nešto da doda? Viki, Desingerice? Darija, toliko si slatka, toliko si posebna i tvoja čar i tvoja draž nije samo u tvom pevanju. Pevanje je jako lepo, tvoja boja glasa je nešto što je najkarakterističnije i nešto što tebe odvaja, ali ti kao ti, tvoj personality, tvoja gluma, tvoj nastup, ti si dete rođena za scenu. Pevanje je tvoj propratni deo koji te prati. Ja bih voljela da ti nastaviš sa to svojih malo godinica, da nastaviš da ozbiljno radiš pevački, jer sada ulaziš da kažem, ući ćeš u pubertet, mutacija i tu je mnogo važno... Mutiranje, nema žena mutiranja. Vidi, da ti kažem, Bosanac nije ni da nema. Znači, kod muškaraca je to izraženije, ali i kod žene se prolazi kod nas žena se prolazi kroz period gde mnoge stvari sazrevaju i bitno je kakva će tvoja impostacija glasa biti, kako će biti postavljena. I da se ne pokvari. Upravo to. Znači, to je jako važno. Jer ako nastaviš da radiš na pravi način i ovo sve što ima... Ali pošto ona ne peva u kafani, ne peva na lošim ozvučenjima, nije samo to, tako Jelena. da ne može da pokvari kao što smo mi kvarili. Ja upravo pričam o tome kako će njena postavka ili ta impostacija glasa biti urađena i postavljena, na koji način. Verujem da ćete vi to dobro uraditi, jer vidim da i ti i tvoji roditelji se brinete o tome. I sa ovim što ti imaš ovako, taj scenski pristup, to što nosiš u sebi i tu boju glasa koju ti je Bog dao, i kada uradiš na ovoj nadogradnji o kojoj ja pričam, ti možeš da budeš čudo. Čudo, ne samo za ove prostore, nego i van ovih prostora. Znači, ne govorim samo o prostoru Balkana, Srbije, Bosne, Hrvatske i tako da kažemo eksiju prostora, nego govorim i mnogo šire i mnogo dalje. Ali mora i ovo da se ispoštuje i da se gradi na pravi način. Bravo, Darija. Bravo. Hvala. Desingerice? Nema šta, složio bi se sa Viki, bila si savršena i... Bitno je da ideš nekim zdravim putem i to da se to zdravim putem razvije, jer isto tako kao što imaš talenat, to može, ako ode u pogrešnom nekom smeru i pogrešnim putem... Iako se ne razvija, ostaće samo na glumačkom. Da samo ostaneš da gledaš ove klipove kako je to bilo. Premda, koliko sam ja čuo kao od Bosanca, da tvoji roditelji se baš brdac imaju za tebe, pitaju da ideš u tom smeru nekom zdravom i mislim da ćeš da dosta postigneš i u muzičkom poslu, pa posle i u glumačkom, jer to je sigurno nešto što će ti biti ponuđeno ako nastaviš ovim putem. Da. Darija, ja imam jedno pitanje za tebe. Koja je tvoja životna želja kada je reč o tvojoj karijeri, o muzici, generalno? Da li imaš neki cilj? Koji je tvoj cilj? Baš bih voljela da znam šta devojčica od 12-13 godina želi. Šta ti je životna želja? Šta bi voljela da budeš kad porasteš? Jer tebe možemo da pitamo. Konkretnije pitanje, da. Ti si već velika pevačica samo sa 12 godina. Ili 13, ako si već napunila 13. Ali ti pevaš ovdje već od 12. Šta je
tvoj cilj zapravo? Šta bi voljela ti da budeš u životu jednog dana? Baš me interesuje odgovor. Voljela bi da budem umetnica. Umetnica u kom smislu? Ali Glumica, umetnica mora biti pevačica? zdrava, znaš? Da. Umetnica u smislu i glume i pevanja i igranja. Sve je generalno kompletno. Ja znam tačno šta, ali samo to ja- da bi samo ja- postigla, to da bi postigla, prvenstveno se orijentiši dobro na muziku, jer preko te muzike ćeš lagano postati glumica, a od glumice da postaneš pevačica, teško. Teško. A da te pitam, da li to kad kažeš umetnica, da li to podrazumeva izraz zvezda? Da li bi volila da budeš zvezda? Da li to želiš da budeš kad porasteš? A svako želi, Samo ne. malo, Reći pošto je će rekla- Jelena, neću da budem, hoću budem vozač Pa autobusa. zato što je najjače izgovorila da ću- reč umetnica. Umetnici nisu po defaultu Da, zvezde. to je tačno. A ja vidim da ona voli umetnost, ali da li želiš da budeš velika, najveća pevačka zvezda? Da li ti je to san? Mislim, ja kad sam bila mala, ja sam želela da budem najveća zvezda. Da li ti imaš takva razmišljanja? Interesuje I me. još uvek želiš kao. Da, i ja sam svoje stavove ostvarila. I rasteš. Ali napreduješ, Jelena, vidiš? Daleko se Sigrice, odogurala. dajmo priliku devojčici da odgovori. Ajde, dajmo priliku devojčici da odgovori. Da, voljela bi da budem zvezda i nadam se da će to postepeno da... Da li su to koncerti, veliki albumi? Jel to to? To je ono što želiš. Odlično. Onda idi u tom pravcu jer imaš sve predispozicije da budeš velika zvezda. To je to. Hvala. Hajde Bravo. da čujemo i tvog Ajmo, mentora. aplauz za jednog. Šta ima Čika Bosanac da doda? Pa, Ima da doda da malo začutiš. Ali ti si preklopio svakog koji je progovorio. Liče, pričaš cijelu Ali emisiju. svakog. Ognjene. Ti pričaš Ognjene. preko svakoga, Ognjene. čoveče. Jer koliko ćutim ovu emisiju? Aj kaži. Ne, ti Ognjen je baš neprekidno merodavan. pričaš. Ova priča, druže moj, Viki Krena Pazi, priča ova. neprekidno, Samo da neprekidno. te ja U pitam. ovoj si najbolji do sad. Samo da te ja pitam, a samo da te... Zlognjene, i ne to lupaj, onako- gledaš sve vreme telefon, neprekidno priča. To- Detetu nije ali dao to da onako, progovori. vidi, to onako Evo na- i sad priča. to onako- On neprekidno Vidiš priča. ovo? Na fuksino ti upadne, znaš kao, čekaj se, samo ti, samo, brate Jelena, ja te Jesi pustim. se posvađao sam sa sobom? Ja te pustim, ali... Ajde, ne, ja tebe Ajde da puštam, čujemo ali njega. skratio mi se fitilj. Kad je enough, Ćuti, ajde, kad ćuti. je enough. Dobro. Ajde da čujemo Bosanca. Dete izvolite. se plaši. Dajem ti reč, Bosana, slobodno reci. Ne, sve što bih ja rekao, ti si rekla kroz pevanje. ajmo aplauz za Bosanca. A nek si rekao, Bosanac. Pa nek si Da ti rekao. kažem nešto. Pa dosta si rekao, gotovo. Da ti kažem nešto. Nije stvar u dužini, nekad je i u debljini. Šta pričaš, Šta kad kažeš da ima svoju težinu, debljinu, a ne samo pričati i nema zaključak. Sadržaj. Tema, razrada teme, zaključak. Uvod. Zaključak, bravo. Tako je. Uvod, Eto, to je razrada, to. zaključak. Jel ti jasno sad? Naučio si nešto. Bravo, dušo moja. I nećemo više narodnjake pjevati, jel tako? Nećemo više narodnjake, Kringe. ponekad neku narodnjačku. Ljubitečka Dragan, bravo, zlata Bravo, moja. bravo. Hajde da čujemo i njenu podršku. Darija, ko je u backstage-u? Bojana, otac, tata da. je u backstage-u večera sa mnom i veliko je zadovoljstvo, zaista, kao i uvijek. Pa eto, uvijek nekako sumiramo sve, pa kako sumiramo i komentare A žirije? ja ću opet da ponovim nešto što sam ponovio prošli put, da sam opet zahvalan našem mentoru zbog tih narodnjaka, da nas je on filigranski vodio do tih detalja, da ona to otpeva kako treba. I tu je on stvarno neprikosnoven. Tako da hvala Dragane još jednom. I pomenuo bi još jednu osobu, da kažem osobu, to je moja supruga, koja stoji iza svih ovih scenskih nastupa moje ćerke. Ona se u stvari bavi najviše time. To je jako lijepo, zaista jeste negdje priča bilo koliko se da. Pozdravio bi žiri, zahvalan sam na komentarima. Mogu bi samo da dodam, da kažem JK, da je Darija sa 3 godine upravo njoj JK bila neki uzor u nekim spotovima i imamo par klipova, ne znam da li ona uopšte i videla te klipove i to je bio početak. Hvala lepo. Vrlo dobro te kopira, Jelena. Stvarno, jednom ćemo to i vidjeti. Emitovat ćemo ih, imat ćemo priliku. Hvala mnogo. Pozdravljamo iz backstage-a. Veliki pozdrav za vas. Darija, hvala još jednom. Bravo. Čestitamo.